Doček nove godine je sve bliži, kao i ostali praznici. Svi su srećni zbog toga i ne mogu da dočekaju da uživaju u prazničnoj atmosferi, a pogotovo naš maneken Stefan Kolarski. Kako smo čuli od njegove majke, Stefan je od malih nogu bio očaran ovakvim stvarima. Iako nije baš bio uvek rad da pomogne, uvek je voleo prazničnu atmosferu. On to jako voli, znači jako voli, ali ne pomaže baš puno u pićanju. Znam da ja to isto volim da radim, tako da to prepustim. Iako Stefan sam živi, kada dođu praznici u porodičnu kuću dolazi i Stefan. Porodica je na prvom mestu svakako, a onda su tu posao i, kako nam je njegova baka Desanka rekla, i poneki slatkiš. Pa voleo je slatkiše, voleo je koji svako dete. Dobar je bio kad je bio mali, nije bio nestrašan. Voli da je u porodičnoj kući, voli da bude tu na ručku, voli da dočeka Novu godinu, mislim, zavisi ako je s društvom, naravno nije tu, ali dođe sutra dan i tako. Baš uživa u tamo. Baka Desanka imala drugačije planove i želje za Stefana. Želela je da on bude novinar, a Stefan se okrenuo manekenstvu. Bez obzira na to, baka je ponosna na svog unuka. Moja želja bila da bude novinar, ali dobro je, upisao je fakultet, lep, volim i to, samo da baba dočeka, da završi. Ona je inače imala želju da me gleda u dnevniku svaki dan da budem novinar, kaže da joj donosim vesti, šta se dešava, ali donekle joj se ispunila želja. Kako neće voleti svog unuka, kad unuk umesto da orca gradom sa društvom nekad više voli da dođe kod bake na kafu i razmeni neke teme sa njom, tračeve i tome slično. Pa moja baba je vrlo savremena, mi ponekad malo i ogovaramo šta se dešava. Volimo sve da znamo šta se dešava i družimo se, baš smo ovako kao prijatelji, bukvalno. Kod nje, kad dođemo ovde, prvo odem kod nje, pa onda. Stefan nema neke velike želje što se tiče poklona, ali se desi da nekada ne dobije ono što želi, pa se malo razočara. Kad je bio mali, bio je raspoložen. Uvijek je bio raspoložen. A sad je neraspoložen. Nasmejan, baš veselo je dete bio. Jedino, na primjer, evo imamo jednu sliku za Novu godinu, to je bio kod mene u firmi. Znači, Deda Mraz nije doneo ono što on poželeo i on je tu namrgođen. On je to pokazao. On je to pokazao. Znači, on je onaj, što ja kažem, tipičan blizanac koji sve pokaže. Ne može ništa da sakrije. Stefana se stepenicama odveo u svoju sobu. Izgleda da ima nešto da nam pokaže. Bili smo u pravu, pokazao nam je svoje početke i, kako i sam kaže, retko ko ima ovako nešto čime može da se pohvali. Pošto su mnogi u ovom svetu, ali retko ko ima da se pohvali ovakvim slikama i svojim nekim početcima lepim, eto, ja sam želeo da vam pokažem kako je to izgledalo kad sam ja bio mali. Čudno je to što Stefan nekad nema želju da pomogne u kićanju jelke, a od malih nogu je fasciniran istom. Osim naravno kada ga snima emisija Biber, onda je, čini nam se, vredniji od 7 patulja. Bitna mi je sama ta jelka i to kićenje i meni je to poseban dan. Nešto iščekujem Novu godinu, što će Nova godina možda biti malo bolje ili malo loše ili isto, to mi nije bitno. Bitno mi je samo ta jelka, to tako nakićeno, lepo. Ljudi su nekako nasmejani i srećni zato što je to poseban dan. Svim gledalcima Kanal 9 televizije emisije Biber želim u novoj 2014. godini da plaču isključivo i samo od smeha, da budu zdravi, da svi mi budemo zdravi i da se rađaju deca i da im deca budu zdrava. Odlazimo polako nakon čestitke, ali smo sigurni da ćemo se vidjeti opet. Da li će to biti neki skandal ili neka osvojena nagrada, vidjet ćemo.